Priča o uvođenju COVID pasoša izazvala je pravu buru kako u zemljama unutar Evropske unije, tako i van nje. Evropska komisija u sredu je zvanično predložila uvođenje digitalnog zelenog sertifikata za putovanja unutar Evropske unije, koji će sadržati podatke da li je osoba vakcinisana protiv koronavirusa, da li je stekla imunitet posle prelažene zaraze ili ima negativan PCR test. Šta to znači za građane Srbije? Da li će zbog tog dokumenta biti diskriminisanih ili on potreban, kako iz Evropske unije ističu, da bi se olakšalo bezbedno i slobodno kretanje? Kako COVID-19 utiče na turistički i ugostiteljski sektor u Srbiji? Ovo su samo neka od pitanja za ministarku trgovine, turizma i telekomunikacija, Tatjanu Matić. Dobro jutro i hvala vam što govorite za Novi dan. Dobro jutro, Minja, i zadovoljstvo mi je da budem tvoj gost. Hvala. Recite mi, kako tačno glasi, dakle, predlog Evropske komisije, odnosno treba li onda nas brine kada je reč o putovanjima naših državljana u zemlje Evropske unije? Ne, naprotiv, nakon ovog poslednjeg i jučerašnjeg drafta dokumenta imamo vrlo malo, zapravo nemamo više razloga za brigu. Brinuli smo se prošle nedelje, u petak je došla jedna glasina iz Brisela i na sreću to je ostalo samo na nivou glasine. Ovaj dokument koji je juče objavljen je zaista u svrhu olakšavanja kretanja i omogućavanja kretanja što većem broju ljudi koji su u zdravstvenom smislu sigurni i bezbedni, i ovaj dokument je apsolutno jedan pokušaj da se koliko toliko olakša i omogući slobodno kretanje ljudi, bilo da je u pitanju razlozi poslovne prirode ili turističke, ali najvažnije je da je ovo za nas dobra vest. Dakle, predloženo je da zemlje članice mogu da odluče da li će prihvatiti druge vakcine pored onih koje je odobrila Evropska agencija za lekove. Znamo da Sputnik V i Sinopharm još uvek nisu odobrene od strane regulatornog tela Evropske unije. Dakle, kako očekujete sada da će svaka država se odnositi prema tim vakcinama? Pa jako je značajno da u tom dokumentu stoji da kada govorimo o izdavanju digitalnih zelenih sertifikata, oni će biti kompatibilni pre svega i sa potvrdama o licencama, odnosno sertifikatima vakcinacije koje i Svetska zdravstvena organizacija izdaje i naravno Evropska agencija za lekove. Tako da u tom smislu Sputnik je već ušao u proceduru kod Evropske agencije za lekove, a takođe i Sinopharm i druge kineske vakcine se nalaze i očekuje se da će u aprilu dobiti saglasnost od strane Svetske zdravstvene organizacije za upotrebu. Sve to zapravo govori da će sve vakcine koje trenutno postoje na tržištu i koje se koriste u zemljama širom sveta praktično moći da budu deo ovog digitalnog zelenog sertifikata. Dakle, to je drugačiji predlog u odnosu na ono što je bilo najavljeno, ali tako? Dakle, ostavljeno je zemljama da same određuju odnos prema Sputnik V vakcini i Sinopharmu. Tako je. Ukoliko, ali s obzirom, kažem i na činjenicu da praktično će se uskoro i one naći na listama odobrenih vakcina i od strane Svetske zdravstvene organizacije i od strane EME, ja mislim da tu više neće čak biti nikakve ni dileme. U svakom slučaju, pojedinačno zemlje, bilateralno zemlje, država članica imaju pravo da u skladu sa svojim zakonima, znači ukoliko je Mađarska, recimo, i njihova agencija za lekove odobrila neku vakcinu, ona se može naći i naći će se sigurno u digitalnom zelenom sertifikatu. Na ovaj način je zapravo izbegnuta neka vrsta diskriminacije, odnosno možda je bolje da kažemo politizacije pitanja vakcinacije, i mislim da je to dobro za sve. Da, pa to se sad i nameće kao pitanje, da li je ova sada tema na terenu politike, a manje zapravo na terenu zdravstva? Pa u jednom trenutku se činilo da ovo zaista se pitanje politizuje, nema potrebe da se politizuje pitanje vakcinacije i upotrebe vakcine, zato što je u interesu zaista i Evrope kao i čitavog sveta da se imunizacija izvrši u što kraćem roku i da se naravno ta imunizacija vrši sa onim vakcinama koje su dostupne. Za Evropsku uniju je takođe veliki problem činjenica
da oni u ovom trenutku sve zemlje članice nemaju mogućnost da vakcinišu svoje građane i mislim da je zbog toga i postojala velika podeljenost unutar zemalja članica Evropske unije kada se govorilo isključivo o određenim vakcinama koje bi mogle da budu priznate, odnosno deo ovog digitalnog zelenog sertifikata. To je jedan od razloga, ja mislim, zašto se i odustalo od takvih mera koje bi bile rigoroznije. Gospođo Matić, dakle, kako će se sada Srbija ponašati u odnosima sa drugim zemljama? Evo, Grčka je najpopularnije letovalište za građane Srbije. Da li će se sa njima praviti neki možda poseban sporazum? Da, mi sa Grcima razgovaramo i pregovaramo evo već 2 meseca. Grčki ministar dolazi u zvaničnu posetu u Beogradu 29. marta. Mi planiramo potpisivanje jedne zajedničke izjave na tu temu. Sa Grčkim ministarstvom za digitalnu upravu smo usklađivali tehničke detalje oko priznavanja, međusobnog priznavanja digitalnih sertifikata i mi smo u tom smislu već daleko otišli u razgovorima i dogovorima sa njima. Pored Grčke takođe smo imali sastanke i dogovore i sa Izraelom, pošto znate da je naravno Izrael svetski lider kada je u pitanju brzina imunizacije i za nas su inače Izraelci jako važni gosti, pre svega za naše velike gradove, tako da se i tu otvara mogućnost da ćemo mi priznati izraelske digitalne pasove, kako ih oni zovu, kako bismo mogli da pomognemo pre svega našim velikim gradskim turističkim centrima da ožive i da imaju jednu turističku aktivnost bar za nešto, da kažemo, bolju nego što je ona trenutno u nekim procentima. Znači, mi pregovaramo sa svim tim zemljama, ali istovremeno i tehnički smo potpuno, da kažemo, interoperabilni sa svim dokumentima i sa svim onim što stoji u draftu Evropske unije i tu ne vidimo zaista nikakav problem, ali ima i zemalja koje neće tražiti ovakvu vrstu potvrde o vakcinaciji, odnosno ima zemalja u koje mi trenutno možemo i da idemo. Čak i sa našom trenutnom potvrdom koju svi mi koji smo vakcinisani smo dobili i koja sadrži QR kod, koji je između ostalog jedan od uslova koje mora sadržati digitalni zeleni sertifikat i Evropske unije. Naprimer, u Gruziju možemo da idemo, u Egipat trenutno je situacija takva, Gruzija, Egipat, tu je i Turska, Island, naravno, prema tome ima zemalja u koje možemo da putujemo već sada, ali mi pre svega želimo u našem okruženju sa zemljama Evropske unije da ostvarimo mogućnost što lakšeg i bržeg kretanja naših građana, ne samo iz turističkih razloga, tu su i razlozi poslovne prirode i mislim da je ovo dobar put. Dobro, ali i tamo gde bude potreban PCR test, jedno od pitanja koje sam ja dobila i svi su me zapravo to pitali kada sam najavila vaše gostovanje, koliko će građani Srbije plaćati taj PCR test? Da li tu može da se napravi? Znate, ukoliko bude jedna porodica išla u Grčku, recimo, ili bilo koju drugu zemlju gde je potreban PCR, sada on košta 9.000 dinara. To je zaista veliki izdatak za građane Srbije. Tako je, potpuno ste u pravu. Mislim, jako je važno inače reći da u nacrtu dokumenta koji je Evropska unija juče izdala i pokazala, nekoliko vrsta testova će biti omogućeno, ne samo PCR test. Iz te grupe testova postoje još 2-3 testa, PCR je najpoznatiji. I takođe i brzi antigenski testovi, čitav spisak postoji isto koji je Evropska unija utvrđuje kao pouzdane antigenske brze testove. Znači, postojeće mogućnost ukoliko niste vakcinisani i nemate potvrdu o vakcinaciji, možete ući u zemlje Evropske unije i sa grupom testova između ostalog, među kojima je najpoznatiji PCR i grupom testova brzih antigenskih. A hoće morati i deca da rade te testove? Da, u dokumentu koju je Evropska unija izdala da deca će takođe morati da imaju test koji će u njihovo, da kažemo, koji će se nalaziti na toj potvrdi kojom će roditelji raspolagati. To su uglavnom brzi antigenski testovi koji će se za decu koristiti i naravno da ćemo mi do
sada do tog trenutka kada se krene sa primenom ovog dokumenta, pravilnika koje je Evropska unija donela, u stvari predložila, nije još uvek donela, mora da prođe ovaj dokument, mora da prođe raspravu i usvajanje od strane i Saveta Evrope i Evropskog parlamenta, to će potrajati, ali u svakom slučaju za dva meseca ja verujem da ćemo mi imati na snazi ova pravila i Srbija će omogućiti svojim građanima besplatne PCR testove, kao što je već i najavio i ministar spoljnih poslova. E sad, koji su uslovi za ulazak u našu zemlju? Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio mogućnost da u Srbiju putuju svi koji su vakcinisani kineskom vakcinom, posebno navodeći zalivske zemlje, Tursku, Latinsku Ameriku. Dakle, hoćemo li mi biti otvoreni za strane turiste? Naravno da hoćemo. Bićemo otvoreni. Nema razloga da na bilo koji način ograničavamo ili uslovljavamo vrstom vakcine ulazak stranih građana. Mi smo i do sada u tom smislu bili vrlo otvoreni prema svim građanima koji su vakcinisani i PCR test je do sada bio jedan od uslova za ulazak. Sada će se naravno situacija menjati i sa ovim potvrdama o vakcinaciji. Apsolutno sve vakcine i svi ljudi koji su vakcinisani bilo kojom vakcinom moći će slobodno da uđe u našu zemlju i mislim to je politika koju mi vodimo od samog početka ove pandemije. Znači nijednom trenutku nismo želeli da zdravstveno pitanje i pitanje vakcina politizujemo, nema potrebe za tim. Ja još jednom napominjem, svima nam je u interesu da se imunizacija završi što pre. I samo još jednu stvar, Minja, sam htela da kažem, kada pričamo o sertifikatima o vakcinaciji, PCR testovima, brzim antigenskim testovima, ja stvarno mislim da je ipak za sve nas ključno da se što više ljudi vakciniše i da je imunizacija jedini izlaz iz ove trenutno jako loše i dalje epidemiološke situacije, bez obzira na činjenicu što ćemo sve učiniti, što je Evropska unija čini sve da se olakša kretanje građana. Ostaje i dalje jedna sigurna stvar, a to je da je jedini garant za slobodno kretanje, jedini garant za bezbednost i našu i drugih, ipak imunizacija. Gospođo Matić, sad ja moram da vas pitam, da li ste se vi vakcinisali i kojom logikom ste se vi rukovodili kada ste birali vakcinu? Ja sam se vakcinisala, logikom koja je vakcina u tom trenutku bila na raspolaganju. Iskreno da vam kažem, Minja, znači ja mislim da su sve vakcine dobre. I kada bude došlo vreme, ja sigurno ću morati za godinu dana opet da se vakcinišem, jer koliko pratim, a pratimo svi vrlo pomno šta govore naučna istraživanja, očigledno je da će ovo biti neka vrsta sezonskog gripa i recimo na potvrdama koje Izrael izdaje za svoje građane vezano za vakcinaciju postoji i period isteka roka važenja te isprave i on je godinu dana. Što znači da i Pfizer, oni su naravno se isključivo sa Pfizer vakcinom vakcinisali. Tako da pre neki dan sam slušala jednog uvaženog doktora iz Nemačke koji je govorio o tome da recimo, ja sam vakcinisana Sputnik vakcinom, ljudi koji su se vakcinisali jednom vakcinom za godinu dana, kada ponovo budemo morali očigledno da se vakcinišemo, treba izabrati neku drugu vakcinu. Što opet potvrđuje moj stav, to je zaista moj lični stav, ja mislim da je svaka vakcina dobra, da je proces imunizacije neophodan, on nije obavezan u ovom trenutku, mada vi sigurno to znate da ako želite recimo putujete u Ameriku ili tražite njihovo državljanstvo, jedan od uslova jeste da imate 15 vakcina koje morate da primite. Kada putujete u neke zemlje Afrike takođe imate obaveznu imunizaciju. Pa i ovaj na neki način će biti obaveza, s obzirom da ako hoćemo da putujemo, potrebni će nam biti ti sertifikati. Mi zaista ovde apelujemo stalno, dakle, govorimo o mojim kolegama sa N1, da je važno da ljudi razumeju da treba da se vakcinišu i evo da pređemo sada, kada govorimo o koronavirusu, pogodio je sve sektore društva. Dakle, koji su problemi u turizmu i ugostiteljstvu? Imate li tu podatke koliko je ljudi iz tog sektora ostalo bez posla? Koliko turističkih agencija je zatvoreno?
Da, pa definitivno da je pandemija COVID-19 najviše pogodila sektor turizma i pored sektora turizma tu je sektor saobraćaja koji je možda jedini više pogođen od sektora turizma. Kada govorimo o Republici Srbiji, naravno da su naši prihodi, pogotovo kada se poredimo sa 2019. godinom koja nam je inače bila rekordna godina i po prihodima, i po broju noćenja, i po broju turista. Imali smo preko 4,5 miliona noćenja, imali smo više 3,5 miliona turista i velike prihode. Naravno, sve se promenilo u 2020. godini i gubici su veliki, preko milijardu eura se kreću gubici u sektoru turizma. Nažalost, i pre svega turističke agencije i zaposleni u turističkim agencijama su ostali bez posla. Podatak je da je negde oko 1.500 ljudi ostalo bez posla. To su zvanični podaci iz Centralnog registra osiguranja. I definitivno kada govorimo o turističkim agencijama, tu se desio jedan prelazak, pošto turističke, inače Srbija je imala broj turističkih agencija oko 1.500 i u to svrstavamo turističke agencije koje su organizatori putovanja i turističke agencije koje su posrednici u prodaji putnih aranžmana. Trenutno imamo oko 370 agencija koje su organizatori putovanja, a imamo povećan broj, naravno, turističkih organizacija koje su posrednici, što je i logično. Država je prošle godine kroz različite mere izdvojila negde oko 9 milijardi dinara pomoći sektoru turizma i ugostiteljstva i hotelijerstva. Ove godine smo već doneli 3 uredbe, reč je o pre svega pomoći turističkim vodičima i turističkim pratiocima koji su zaista se našli u jako teškoj situaciji i tu je pomoć ponovo hotelskoj industriji i bit će još jedan isplata još jednog minimalca zaposlenima u turističko-ugostiteljskom sektoru u avgustu ove godine. Gospođo Matić, dakle, ali evo moram i ovo da vas pitam. Ugostitelji su nezadovoljni, kažu da nisu dovoljne mere i podrška države i traže smanjenje poreza i doprinosa i otpis svih dugova i kirije od kada traje epidemija. 16. marta održali su ispred Skupštine Srbije protest zbog zatvaranja. Održan je protest juče u Čačku. Jedan od vlasnika restorana na protestu, on je objasnio zašto smatra da to što država daje pomoć, dakle, nije dovoljno. I sad on kaže, ako vi meni date jedan minimalac, a uslovite me da tog zaposlenog držim 3 meseca, znači ja ću morati da doprinosima da dam 48.000 dinara za 30.000 koje sam dobio, što znači ja vraćam državi sa kamatom ono što sam dobio. Da, pa ima puno prostora za unapređenje i za dodatne mere koje država može i treba da donese. Kada pričamo o konkretno ugostiteljima, mi razumemo da oni najviše žele zapravo direktnu pomoć njihovim kompanijama, odnosno malim i srednjim, to su uglavnom male i srednje preduzeća. Znači, oni bi najviše volili da dobiju direktnu finansijsku pomoć države ka njihovim firmama. Država na drugi način razmišlja pre svega o zaposlenima i želi da sačuva na ovaj način ta radna mesta. Ja moram da kažem, inače, sektor ugostiteljstva kao i sektor turističke privrede je sigurno najviše pogođen, ali jedina dobra stvar u tome što se on zaista najbrže i oporavlja. Znači, mi u trenutku kada čim se smanji nivo epidemije i čime epidemiološka situacija se poboljša, recimo to je prošle godine bio slučaj u julu i u avgustu, mi smo imali skok za 25% privrednih aktivnosti u ovom sektoru, čak i u odnosu na 2019. koja je bila najbolja godina. Znači, ja sam saglasna i mi smo inače kao resorno ministarstvo uputili Ministarstvo financija krajem još prošle godine čitav predlog određenih mera, između ostalo koje su se odnosile pre svega na odlaganje plaćanja određenih poreza i doprinosa, jer smo razumeli
da će to biti veliki teret svim tim malim i srednjim preduzećima koja rade u ugostiteljstvu i turizmu. Takođe smo predlagali i smanjenje PDV-a u ugostiteljstvu i to su neke mere koje, ja mislim, o kojima ćemo mi još razgovarati sa Ministarstvom finansija. Tako da razumem nezadovoljstvo i postoji još prostora da se stvari promene i unaprede. S druge strane, pitanje budžeta i raspolaganja novcem u ovoj situaciji kada imamo ovako opterećen zdravstveni sistem nije jednostavno izbalansirati, ali ministarstvo će nastaviti da se zalaže i za odlaganje plaćanja poreza i doprinosa i za smanjenje PDV-a u ugostiteljstvu. Mislimo da će to pogotovo biti značajna mera za ugostitelje u post-COVID periodu. I evo za kraj, kada će Srbija nastaviti da radi na razvoju 5G mreže? Dakle, kada se može očekivati to javno nadmetanje za radiofrekvencije koje će biti korišćene za 5G tehnologiju? Pa kao što sam već rekla, mi smo planirali to još prošle godine. Nažalost, pandemija COVID-19 je i te planove pokvarila. Očekivali smo da se epidemiološka situacija već početkom i sa ovako velikom i dobrom imunizacijom, očekivali smo da će se situacija epidemiološka brže stabilizovati, jer sve to značajno utiče i na privredne aktivnosti i na kraju i na oporavak privrede koja je ključna kada govorimo o 5G mreži. Naši planovi su bili da se krajem godine zapravo obavi ta aukcija i mi smo se u tom smislu krenuli sa pripremama. Međutim, i dalje kažem, i to nažalost zavisi od epidemiološke situacije, zato što je 5G mreža pre svega namenjena privredi i industriji zapravo. Ali da li se nešto menja u odnosu, recimo, evo moram i ovo da vas pitam, nove američke administracije u odnosu na sporazum koji je potpisan u Vašingtonu? U tom tekstu se ne pominje eksplicitno Huawei kada se govori o nepouzdanim vendorima, ali misli se na Huawei. Dakle, kako to pitanje može da se uredi? Dakle, kako će se tu procenjivati koji vendor je pouzdan, a koji nepouzdan? Minja, to nije pitanje kojim se bavi ministarstvo. Ministarstvo nema nikakve mehanizme kojim utvrđuje pouzdanost ili nepouzdanost vendora. Znači, RATEL je agencija koja se inače bavi regulacijom tržišta telekomunikacija i sve neke eventualne moguće nepravilnosti uređuje i sankcioniše. Mi ćemo poštovati sve naše međunarodne ugovore koje smo potpisali, nema razloga da to ne činimo. Kada je u pitanju 5G i ministarstvo se pre svega bavi, da kažemo, aukcijom i prodajom spektra i nama je u interesu da se taj spektar naravno proda, ali isto tako, kako bi se novac slio u budžet, razume se, ali isto tako nam je još veći interes da vidimo ulaganje u tu mrežu na terenu, odnosno da vidimo da industrija, pre svega recimo automobilska industrija, poljoprivreda, koriste benefite 5G mreže, jer 5G mreže, pre svega, još jednom napominjem, to nije komercijalna mreža kao što je bila 4G. Mi se ne bavimo, dakle, pitanjima pouzdanosti ili nepouzdanosti vendora, to nije pitanje za ministarstvo, to je pitanje za druge neke agencije regulatorne i u tom smislu zaista nismo opterećeni takvim stavovima. Naš jedini i primarni cilj je da spektar prodamo u trenutku kada postoji najveće interesovanje industrije i kada vidimo da zainteresovani imaju dovoljno kapitala da ulože u razvoj ove mreže. Jer prodaja 5G spektra, ako nema ulaganja u mrežu i ako industrija ne bude to koristila, nema smisla. U redu. Dobro, barem smo i te neke stvari razjasnili. Hvala mnogo što ste govorili za novi dan. Hvala vam. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić govorila je u našoj temi jutra. Vi ostanite uz novi dan.